zdravstva i ja sam siguran da i Subotičani, i Sever Vojvodine, i Bačka, i ostali delovi Srbije su spremni da kažu dosta lažima i dosta prevara. Da, ko će tu sve... Pod pitanja. Ko će tu nama sve spomenuti, nama građani? Vi sami. Pa ja evo ne znam, ja volim da slušam onda, laži. Onda slušajte laži. Pa evo čitav život slušam, ja i kaj kome da veram. Ovo pozorište sad ste pomerili. Ovo pozorište su neki pre pravili ovi, koji sad lažu. A šta će ovi slagati, ja verujem ovo na vodi. Ovo. Ali hoćete da popričamo vi nešto ili da vi držite konferenciju? Neće, pitam vas. A imate vi rešenje? A pitam ja vas koje je vaše rešenje da izmenite svest ovog naroda. A tako što ćete to početi da odvajate laž od istine. Ne, ako vi to ne možete, ja ne mogu pomoći. Bitno, to, nebitno. To morate sami. Pa ne, vidite da ne znamo, da lutamo već. Ne, to ne znate vi lično. Ne samo lično ja, mnogo ljudi ne znamo. Ne bi bila ova vlast da znamo. To se slaže. Da imamo civilizacijski nivo takav, pa da možemo da svojim radom... To se slaže. Ali to morate sami da ćete svako... Pa dobro, ja možda i rešavam. Vidim da vi vodimo jedan... Ja sam ovdje oteran od ovih koji su ovo radili. Ja sam i peticije potpisivao sa ovima, evo sa Đurom i sa ovima. Nemojte ljudi, pa znate li šta ti znači? Ko nam sluša? E, pa moramo pokažemo snagu toga. Pa ja ne znam da se pijem. Naravno, i to je posao. Ako ne možemo drugačije, doći i do toga. Ne tuče u klasičnom smislu reči, nego jedan... Od nas snagu. Pa ima snagu, vidite kakvi snagi. Mlado, pa jeste, ali ja sam bio neće da se tuče, pametan. Da. Ne, nećemo se tučemo kao ono, motkama, nego ćemo se tučemo argumentima. Ovako, promenit će se. Pa rekli ste, ovaj laže taj sad. Čim narod se prilepi ovako. A nije ceo narod. Nije ceo narod. A vidjet ćemo koliko je to njih za kurno. Pa bit će 32%,8. Pa nije to malo. Nije, to je previše. Ali nije ceo. Da, kritična masa mora biti. A već smo je stvarali u nekim težim situacijama, tako da će mislim biti okej sa... Ali samo moramo da, znači kad slično mislimo, kad počnemo razgovor tako vidimo što možemo zajedno da uradimo, ne da počnemo gardom pa da se onda dogovorimo posle 5 minuta. Pa to mi sklonimo ove koji nešto možda mogu... Ne, nema pričaš meni od Đinđića, to je naravno neviđen gubitak, ali mora se i bez njega. Može, ali kažem, mora. Mi ćemo skloniti reformatora, a znamo mi kroz istoriju. Mora da ih bude više, tako da bude više reformatora nego onih koji mogu da ubiju skupak. Malo je samo jedno. Želim je vam dobro zdravlje i da razvijate.